Polako se razbuđa. I onda uzmem celog tebe slotom. A, šta ćemo sad? Ali moram da odmorim malo tegova, vidite. Polovljen sam se. Osjećaj potre čučnje je neprocenjiv kada znate da ste dali 100%. Ovu glavu sigurno nije napravilo nešto drugo osim surovog i dugotrenog rada. Nema staje. Dobrodošli u trening nog. Malo se razbudimo, pokušavam već 15 minuta kroz zagrevanje, ali mislim da će da me razbudi i čuči, barem se nadam. Koji pakao, za zglobove, ramena. Evo, sad ćemo se razmrti. Polako se razbuđa. Inače, 1:15 je, to nije moment da mi se spava, nego je nedelja, pa verovatno me ono stigne umor tokom cele nedelje. Jedno sam jutro spavao do 8:30 i šokirao sam organizam. Mala pauza pa ćemo 104. Valjda će sada da postane lakše. Postalo je lakše. Malo sam se istegao, zato što su mi ramena i generalno zglobovi u kucu. Opa, aha, nema, sad je moja. Gotovo. Da, da, nema. Ne, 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 ne. Kako? Kako? Se draga moja. Biće ovo težak čuč. Andrej, šta mi ćeš, ko jači, ti ili ja? A? Ko je? Ne, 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 sad je moja, moj, ne, a? E to, to je moj auto. To je tvoj auto. A, to? A gled, ti, ja tebi dam lopu i onda uzmem cijelog tebe s lopom. O! A, šta ćemo sad? Čije je sad lopta? Sad ja uzmem i loptu. Ip, opa, nema, evo. Sad ću da ti uzmem lopu. Aha, gotovo. Evo. Da, ja. Biće borba na današnjem treningu nog. Inače, gledamo da završimo, tipa do 2:30. 23 da bi stigli da gledamo Đoković. Da će da uzme 25. Kad ovo bude izašlo, već ćemo znati, ali nadam se da hoće. Ove nedelje smo trenirali, ono, to jest ja sam trenirao svaki dan. Tako da mislim da ću sutra da odmorim, to jest radit ću kardio. Ali moram da odmorim malo tegova, vidite. Polovljen sam se. Mada možda sutra ustanem raspolovljen. To se nikad ne vas. Idem po još 20-ice, trebaju nam za sledeći ter. Sad ćemo da vidimo kako će da ide.
ne mogu da pričaš. 220 puta 6. Bilo je lepo teško. Ne toliko za noge, koliko za glavu i za celo telo. To je taj moment, ono koji mi čučanj kao vežba nudi da se pretvori u borbu za život. Zato ga verovatno i vole. Iako ima manje rizičnih varijanti za hipertrofiju i stvari gde možete bolje da izolujete određene partije nogu, ali osjećaj posle čučnja je neprocenjiv kada znate da ste dali 100%. Malo da odmorimo pa idemo sledeći set. Pričao sam u nekom od prethodnih videa baš za pisanje treninga i praćenje u smislu prema brojkama, a ne prema tome kako se osjećate, jer realno da sam pomišljao ću da uradim danas 220 puta 6, nisam. Da sam znao da je okej, u smislu da će snaga biti okej, znao sam. Je sad, verovatno da nisam imao zapisane treninge i da nisam znao prekonih ne znam koliko treninga šta sam radio i da je to otprilike neka okvirna cifra, možda bi radio sa manje kila, ovako, što mi se dešavalo ranije. Ovako sam znao, tipa da je 220 puta 5 išlo već nekoliko treninga i onda je realno da probamo 220, pa i da ode 3-3. Na kraju je otišlo 6, tako da mislim da je jako bitno da pratite svoje treninge, jer subjektivni osjećaj može nas prevari. Ja sad mislio da sam slabiji nego prošli trening, ispostavio da sam uradio ja. Ništa, ićemo još jednu s ovim da vidimo kako će da isu. A šta sad ovako? Pa! I sad... Ajde, hvataj se. Ajde. Evo smijem da te pustim. Ništa. Ajde, ajde. Tako još jedna jaka šestica. Svojim delima pokušam da prenesem šta znači davanje sve od sebe kada je u pitanju trening, ali u suštini kada je u pitanju život. Nadam se da će što više vas kapirati na pravi način. Šta znači ovakav pristup da ću moći da primjeni u svom životu, jer mislim da je to jedini način na koji ja mogu da doprinesem pozitivno ovom društvu. Jer ja sam ne mogu ništa, a skup ljudi koji imaju zdrave ambicije i guraju sebe, a onda vuku i sve oko sebe napred, pravi prosperitet i nešto što je dobro za i ima benefite za sve ostalo. Tako da sad idemo na rumunsko, nema staje. Prošli put sam radio dve serije 180 puta 10. Sad sam povećao na 200 da uradim ono 6 puta. Ja mislim da bi trebalo bude okej, ako me ne budu bolela leđa. Pa ćemo onda tu da dižemo ponavljanje, da idemo kad eto. Zavisi mi sve od čučnje, u smislu koliko mi čučnje optereti leđa i onda ako osetim da su mi leđa već u spazmu, onda ne forsiram rumunsku. Ako vidim da ima prostora, kao što mislim da sada ima, onda ćemo da probamo da vidimo kako će da ide dvesta. Thank you.
Petica, okej. Okay. Ništa, išli smo 200 puta 5. Uradit ću još jednu s ovim. Mislim da će ići čak i bolje. Sad kad sa ove distancije nego da gledam, mislim da sam ja u stvari sportski mentalitet sa ragbija prebacio na teretanu. I onda, na primjer, ovaj moj pristup treningu svakako nije optimalan za mišljenu hipertrofiju, ali meni psihički najviše odgovara, pogotovo moment kada se ne osjećam da sam kao za vežbanje, a onda znam jebiga da sam došao i da moram da istreniram, nema druge opcije. Jer kao osjećao bi se kao da sam izneverio sebe, ako bi došao u teretanu i otišao i rekao ja neću trenirati. Što možda nije normalno, ali kao to je nešto što mene gura kao već jako dugo. Ali je stvar u tome da kada u trenucima koji deluju teško, ja sad pričam o treningu, ali ovo nije trening, ovo je nešto mnogo veće od toga. Kada deluje teško i mislite da kao ne možete, a ipak kažete da okej, ajde kao, daj da vidim šta ja mogu, daću sve od sebe i onda u stvari čak možda i pomerite svoje granice, vidite da možete i više nego što ste mogli kada ste bili raspoloženi ili kada je bio korektan dan. E, mislim da takve stvari u stvari vama, kada ih ponavljate često, a ne moraju uopće da budu vezane za trening, grade u vama samopouzdanje da ipak možete da ostvarite ciljeve koje ste zacrtali sebi i onda imate drugačiji pristup životu i svemu oko vas. Sport, teretana i takav pristup je meni značio da mogu da ga prenesem na ostale sfere svog života i da nekako uvek imam tu neku zdravu vertikalu za koju mogu da se uhvatim i u trenucima kada mi život namešta i moji izbori me vuku na jednu ili drugu stranu i možda predaleko od mog puta, ali uvijek sam imao zašto da se uhvatim, da me vrati na za mene pravi put. Tako da, kada bi ljudi tako posmatrali teretanu, mislim da bi mnogo zdraviji pristup imali i mnogo bi drugačije gledali ceo koncept tegova fizičkog vežbanja. Dokle god se to posmatra kroz fizički izgled, bit ćemo tu gde smo i sve će se vrtiti oko površnih stvari. Idemo još jednu sad rumunsku, pa idemo na bugarski, na Smith. Idemo na bugarske, na Smith. Radit ću još dve serije bugarskog, ono, kao i prošli trening sam žurio. Morao sam ranije da izađem sada. U suštini idem da stignem na Đokovića, ali ne žurim, samo iskreno, boli me k***a za radim šut i zadnju ložu, zato što ovo je meni suština treninga, da me zanima toliko sama hipertrofija, u smislu da kao sada hoću da ovolika noga, ovo, ono, radio bi. S obzirom me ne zanima, meni je ovo borba sa sobom. Ja čučanj rumunsko i bugarske vidim kao teške vežbe i nešto što je meni za psihu bitno, a ovo ostalo, pa i ne. Jasno mi je da ste, nažalost, kao, to je da smo kao društvo navikli na one momente držanja pažnje, hukova, toga da kao sad treba da pričam neke senzacionalne stvari, da objašnjavam kao kako moj pristup je drugačiji od nekog drugog, kako je bolji, kako je ne znam ja šta, u stvari to nikad nećete čuti ovde, ali mislim da ako uzmete i pogledate bilo koji video da izaberete na kanalu, uzmete i uđete u tri videa, bukvalno bilo kojih, sad ih već ima 80-ak, i vidite kako treniram, bit će vam jasno u stvari šta pravi rezultat. A to nije nikakav magični recept, to nisu nikakve magične pilule, zato što ovu glavu
sigurno nije napravilo nešto drugo osim surovog i dugotrenog rada. I onda sa ovom glavom pristup treningu bude ovakav i onda kada sam klinac, svaki fut pokušavam da pomerim granicu šta god da je u pitanju, da li je to trčanje na traci, da li je to trkanje sa nekim drugim, da li je postizanje određenog broja poena na utakmici, šta god. Znači, ja jurim stvari koje ja vidim kao neke polu nedostižne i onda iz dana u dan radim na tome da ja njih dostignem i to je to. E, tako vam je stvar i teretane, tako vam je stvar posla, tako je stvar odnosa, života, širine, svega ostalog. I onda mislim da ovde nema potrebe za hukovima, nego ima potrebe da nema ni potrebe. Ono što možete da vidite, a stvar vas je kako ćete da reagujete, je jednu ozbiljnu disciplinu, ozbiljan pristup i stiskanje zuba iz dana u dan da prosto pokažemo da nećemo da se predamo i to je to. Gde ćemo da stignemo, stvarno nemam predstavu, ali ja znam gde sam krenuo. Da ću ja stići dotle, da ću u tom trenutku već videti neki sledeći stepenik, ne znam. Ali tu sam, borim se, zanav da. Prošli trening je išao 100 puta 8 i 120 puta 8, sad postavio prvu 130 da vidim da probam da radim s njom. Pa istino, nije bilo teško. Mislim da možda ide jače. Ali, ova klupa je sranje. Ima neke plastične ivice, pa mi seče ovo stopalo koje je na njoj. Tako da ćemo sledeći put da zamenim. Mala pauza, pa desno noge. Sat i 10 minuta radimo čučanje rumunsko i ovo. Što i nije strašno. Ovo je onaj trenutak gde jedva čekam da završi trening. S obzirom da nisam radio ovaj bugarski na Smithu dugo, mislim da ima dosta prostora da te pojači. Jer ovo mi nije bilo pretežno. Još ova serija pa da se pozdravljam. Jedna otpicu. Dok se ljudi zabavaju po bazenima, vrete, mi se znojimo u teretani. Posle vam dođu ovi teletabisi i kao brate, hemija, lako je njemu, genetik. Brate, koliko odricanja je potrebno za različite stvari, ono da biste u životu napravili nešto dalje. Iznad prosek, posao, fizički izgled, odnosi, porodica. Teretana je jedina vidljiva u smislu. Jer ne možete da kupite dobar fizički izgled. Pričamo muškarcima i žene da zaborave. I onda se ljudi najviše pecaju za to, ali na kraju, primeni to što pričaš o meni, na sebi, da vidimo gde si. Ili si cava, pa samo pričaš.
To je to, brate. Ajde, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao.